Vidite što kasnim, bila je gužva u prevozu. Nemoj na ovaj način da kažeš, probaj ovako. Stigao sam, hvala vam na strpljenju i što ste me sačekali. Na ovaj način ćete dati pohvalu osobi koja vas je sačekala. Na ovaj način će se osoba osjetiti kao da vam je pomogla, a ljudi vole da budu od koristi. Ako kažete izvinite što kasnim, automatski snižavate se. I pošto sam negdje čuo za ovaj psihološki trik, jednom je moj psihoterapeut kasnio na seansu i kada je ušla, rekla je: Lazare, hvala ti što si me sačekao. Ja sam rekao: Ana, znam za tu foru, nemoj da mi